Gromoglasno najavljivanih 2 sata jeftinije struje tokom dana pretvorili su se u popust od oko 500 dinara za skoro 2 miliona građana Srbije koji ne duguju za struju i u roku je plaćaju. Svi građani Srbije koji troše do 500 kilovat časova električne energije mogu da ostvare popust od 15%. Ta mera će trajati narednih 6 meseci, odnosno do završetka grejne sezone. Ministarka nas je uverila i da struja i gas sigurno neće poskupeti do nove godine, a da će se nakon toga situacija razmotriti. Iako se i sama najglasnije zalagala za uvođenje 2 sata jeftine struje tokom dana, kaže da je od toga morala da odustane da bi pomoć stigla gde treba. Ukoliko bismo dakle uveli 2 časa jeftine električne energije, imali bi jednu diskriminaciju potrošača koji imaju jedno tarifne brojila. Cilj uopšte 2 časa jeftine električne energije jeste bio upravo ovo što smo i rekli ovom merom što želimo da postignemo, to je da oni koji su ugroženi mogu da koriste te pogodnosti. Iako je dok je radio za predstavništvo češkog ČEZ-a u Beogradu tvrdio da vlada politički određuje niske cene struje što šteti EPS-u, sada direktor EPS-a Aleksandar Obradović i sam je podržao odluku kojom će kompanija pred bankrotom svoj minus dodatno povećati za čak 5 milijardi dinara na godišnjem nivou. Ja sam svestan da ova mera popusta će negativno uticati na naše prihode, ali sa druge strane imaću mogućnost da smanjim troškove i da kroz korporativizaciju napravimo red u nabavkama, posebno oblasti nabavki koje u EPS-u, mogu otvoreno da kažem, su bile nedovoljno kontrolisane. Tako da ja mislim da konačni efekat i ovih mera će biti, neće biti toliko drastično negativan kao što na prvi pogled izgleda. A upravo u nabavkama bez posrednika EPS je danas po prvi put iskoristio mogućnost da u Republici Srpskoj na tenderu kupuje 554 gigavat sati za sledeću godinu, što je oko 70% struje koja nam fali.